Dobar dan u kuću, ja da javim se ponovo i da prvo ne može ja mnogo glasno da zborim za to što moja druga lepša polovina, moja nova žena spije, ona možda i znajete, ona Blagica radila u ovoj u kavim jedinstvo vranje izbranje na blagajnu karte prodavala. Mi spanđali smo se još kad mene prva lepša polovina umre. I tako ja prvo da pozdravim svi ovi što pcovali su me na Facebooku da majke ih ga nabijem, ja kućem bi se fatio. I teo sam da ja ispričam i nešto to što nema koji ne je kraja u kavim jedinstvu vranji zvanja da radija je tam. Ja to iskreno zborim, nema taj, taj koji vika ne sam kraja, te lževe. To je farbave, nema ništa od toj. Sad sve zavisi ko je što kraja. Ima kondukteri krali su na karte. Vozači to je delili su s kondukteri kad u dogovor ili kad neki nešto pošalje na nekoga u ja... Recimo, čovek neki iz Vranje pošalje nešto na nekoga u Beograd i ovaj tam čeka, ovaj mu naplati mu, a to je ne prijavi. A ima i oni što krali su naftu. Ali, seđam se, dogovorimo se mi, šoferi, kondukteri, pošto mi u subotu prali smo autobus i svak svoj si je praja. Nema ko da nas perionice pa oteraš goniti ga opere. Kur moj nebe, sami morali smo da peremo i dogovorili smo se da istočimo malka naftu iz autobusa i na jednoga duška, on bije kondukter, treba pravije neko veselje, ispraćaj na sine u vojku, trebale mu stolice za... za gosti, pa treba da iščupa iz autobusa i imaš je ga jedan Boža portir na kapiju i te Boža pijanica, to je daš mu kilo rakiju, nadšuka se i može izneseš celo kavim jedinstvo vranje iz vranje i autobus i iz grada i sve izneseš. I jedan Sretko Ćurka, on iz Trgovište, vozač je bijako ne nas, on peljke, nije govorak i u prepeljke pravila, ali što je prepe. I on vika, ja će donesem rakiju za Božu i tako i beše i on donese, mi ulegnamo, počnemo, ja srece, sitna, i ono je ulete i ja se nagliča se s onoj naftu, nema veze, bilo prošlo to je, mi pođemo si i ete, nema da fali, Staniša sve mu jebem na kapiju. Koji zinat, ko da ga neki izvaja, majke mu ga nabijem i svine nafaće i mi suspendovašene na mesec dana. Da, da.